Pripremite se, oni dolaze. Probudite se, da ne bude kasno. Jer kad dođu, ništa neće biti isto. Ljubila bih muža. Hvala! Na vašu veliku radost. Genijalci. Veče je sebe nekad prdne. Ako misliš da si pametniji od mene, onda si stvarno glup. Imam ga kokoška, Nili, taj ide kao ljude žena. Njeli mladeć, on ti mene zagjebavaš. Evo bre, deta, tu daraš bre. Ja ću tako daraš. 198 dana za vas 200. Ajde za budi ženju. Nije tako uvijek. Ne, idi! Zdravo, druže, kom? Bez kape se ne pozdravlja. Razumem, druže, kom? Ne, Genijalci u Grandu. Zapanjite se i vi.